Molite žena Romkinje. Žena Romkinja nije slobodna. Njeni su snovi ugušeni. Ona ne može da ostvari svoje snove, nju niko ne razume. Odvedi me, Bože, negde daleko, odvedi me tamo gde mogu tebe naći. Odvedi me po volji tvojoj gde ću pred tobom gorke suze liti. Odvedi, Bože, ovu ženu Romkinju, jer u ovom čistilištu živi samo njena sena. Za nju u ovom svetu nema sadašnjosti, daj joj bolju budućnost ispunjenu duhom. Odvedi, Bože, ovu ženu Romkinju, nekada je davno prošlost bila budućnost, prošlost neka uvene u ovom čistilištu, koje je pun gordosti, pohlepe zla i mržnje. Napuštam ovaj svet, zato te molim, vodi me. Kada mi jaka tišina bude izlečila ranjenu dušu, možda ću radosno poželiti da se vratim u lepšem svetu, gde nema mržnje i tuge, da nastavim desanjom i da živim svoje snove. Molim te, pomozi mi, Bože. Bože, daj mi to što sada tražim od tebe, da bolno ozdravim i da više nikad ne budem sama. Ne želim više romsku suzu pustiti, žena Romkinja konačno želi sretna biti. Tebi, stvoritelju, ću se uvek ponizno moliti, jer samo uz tebe, Bože, ja srećna mogu biti. Tamara, u ime žena koje rade u televiziji Jedan Vijena, hvala ti na ovoj pesmi. Hvala vama što ste mi pružili priliku da predstavim svoju pesmu. Još jedna emisija Sjaj otpisanih i prvi put u mojoj emisiji je gost jedna žena Romkinja. Neki Tamara Božović, predsjednica Svetske organizacije žena Romkinja. Da. Tamara, dobrodošla u Beč. Hvala vam na pozivu, bolje vas našla. Puno sreće i zdravlja vam želim. U svakom smislu, ja sam srećna što vas vidim i što sam ovde s vama. I što mogu da prezentujem svoju svetsku organizaciju u zaštiti mojih žena Romkinja, a i svih ostalih nacija. Ja sam uvek tu za vas. Tamara, reci mi, zašto je osnovano udruženje žena Romkinja? Koji je cilj? Pa cilj je naš, to jest moj cilj je da zaštitimo žene Romkinje na jedan način gde ćemo ih edukovati, obrazovati i pomoći da se iskažu kao žene. Onako kako se osjećaju, kako i jesu moćne, da imaju pravo govora, da ne budu diskriminisane, da ne bude da mi nemamo pravo ništa, da ne smemo da kažemo što mislimo, što osjećamo i što želimo zato što su nam nametnuli naše običaje. Kad pričaš o tome, da li misliš na porodicu ili na društvo? Na društvo, a i na porodicu. Misliš da može jedna organizacija da utiče na roditelje kako će vaspitavati svoju decu? Pa naravno da može. Naravno da može. Ako želimo bolju budućnost, onda sigurno da može. A ako želimo da živimo po običajima, onda ne može. Šta ćeš koristiti da edukuješ roditelje? Pa prvo što ću iskoristiti je duhovno obrazovanje. Kada se budemo duhovno obrazovali, onda ćemo shvatiti i poštovati tuđe osjećanja i tuđe mišljenje. Onda ćemo shvatiti da ima svako pravo da kaže ono što misli i želi. Ako vidimo da to ne ide dobrom smerom, dobrim putem, onda smo mi tu da pomognemo, da im objasnimo kako može dalje. Prvenstveno zbog naših devojčica, jer one su naša budućnost, naše Romkinje i druge nacionalne ispovesti. Pa mislim, stvarno, žena je zemlja. Tačno. Jer bez nas ne bi bilo život. Zato tražim da nam date naša prava, da nam date da se iskažemo kao žene, a ne samo kao domaćice. A ja verujem da će mnoge žene da, koje žele bolju budućnost svojim ćerkama, ovo razumeti i podržati. Drugo,
što želim uz ovu moju organizaciju. Mnoge naše mlade devojke, ne samo Romkinje, nego i druge nacionalnosti, šta rade prvenstveno na tom Facebooku? Ništa drugo nego što će da se puče, slikaju svoju lepotu, što im je Bog dao, a ja želim da ih usmerim i da im kažem da Facebook može biti i alat za posao. Naravno. Da znaju da iskoriste Facebook. Tako, kao alat za posao. I za komunikaciju sa narodom. Ja želim da se svi zajedno, ja zajedno sa njima, duhovno razvijem i obrazujem. Ojačamo i dokažemo da mi to možemo, da mi to umemo i da smo vredne i dostojne poštovanja. Da nije žena samo moram da radim ono što meni kaže tata, mama, što nalaže moj običaj, da ja sad ako treba da se udam, takav je običaj, takav je red. Ja poštujem, braću moja i sestre moje, sve te naše običaje. Ali dajte malo da radimo na tome da pomognemo našoj deci i da ih ne udajemo tako mlade, jer posle par godina budu i problemi. A ta žena kasnije kada shvati da je neispunjena, onda idu i ti problemi u kući, nezadovoljstvo, onda se žena i zdravstveno zapusti. Ma svakako se čuda dešava, to svi mi dobro znamo. Samo što nemamo pravo govora. Tamara, da li misliš da svoj rad zasnivaš na radionicama? Pa vidite ovako, ja velike planove imam i radimo na puno projekata. Biće to raznih projekata, i što se tiče duhovnog obrazovanja, i što se tiče edukativnog obrazovanja, i kao snaga, i kao podrška, da ih usmerimo kao mentori dobri. Pa ja zaista ne mogu sad sve da vam kažem šta sve imam u planu, jer mnogo toga imam u planu. Daće Bog, saznaće se, čuće se, svi ćete biti informisani koji smer, šta radimo, kako radimo. A samo nam treba dobra volja da se žene odazive, da svaka žena koja god želi nešto bolje, da mi se javi, da vidimo šta možemo i kako možemo zajedno da pomognemo jedne drugima. Misliš da će Romkinje da potraže pomoć? Ja mislim da da. Da li si svesna da osnivanjem svoje organizacije i svojim planovima remetiš tradiciju svog naroda? Pa ovako, ja ne remetim. Ja mislim da ja ne remetim i ne da mislim, nego sigurno znam da ne remetim. Malo pre smo rekli. Ako želimo bolju budućnost i pratimo ovaj trend života, dajte ljudi da se edukujemo kako treba i da budemo ravnopravni kako treba. Ne kažem ja sad, mi žene, ako tražimo naša prava, mi Romkinje, da mi nećemo poštovati našu tradiciju, da mi nećemo poštovati naše starije, nego samo tražimo poštovanje da uzvrate i nama. Jer i naše devojčice, recimo, sa 14-15 godina, i ona bi htjela nešto da kaže. A onda žena starija će kaže, čuti, ti si dete. Znači da u porodici male devojčice nemaju pravo da bilo šta iskažu? Pa imaju pravo, nije da nemaju. Poneki put i naše devojčice, ne poneki put, nego sigurno jeste tako. Mi smo ratnice. I mi hoćemo da kažemo, ali onda tu mama, tata, baba, ne, to ne ide tako, to ide ovako. Mislim, neće da su, ni da ih saslušaju. Neće ni da ih saslušaju. Ne daju im pravo ni da se izraze, da kažu svoje osjećanje. Već oni znaju unapred šta je najbolje za nju. A niko se nije potrudio da sasluša koji problem ona ima. Ja znam da će dosta moji Romi sada da se naljute na mene, moji stari, što ću da kažem. Ali ja mislim da
bi trebalo da saslušate vaše devojčice, da pokažu svoju dobru volju, šta žele, kako bi vo... Ako već vidimo da one to žele, a vidimo negde da je to dobro, ali trebamo da im pomognemo i da ih usmerimo ka tom putu. Pa i ako napravi neku grešku, da je ne osudimo. Jer tako smo je odmah psihički ubili. Da. I onda ona ju zbunja, ja šta sad radim, kako sad... Mislim, ja sam bila u tom svetu i sve što radim sada, radim da bi im pokazala i dala ohrabrenje da mi sve to možemo samo ako budemo otvorili svoju dušu i srce i dali pravo da kažu ono što žele, ono što misle. Da tu buntovnost što kaže nek pubertet smirimo, pomognemo da ispravimo na pravi. Primjer, radi našim devojkama je puno zabranjeno, primjer, da izađu u grad sa drugaricama, kamoli noću da izađe. Mislim, i ja to poštujem, da ima određeno vreme, da, kada mora da se vrati kući. Ali dajte im pravo da upoznaju ovaj svet, da bi znale da se usmere dalje, da bi znale da zauzmu stav. Da, da dobiju svoje mišljenje o tome, da. Ako im nešto ne odgovara. Da one znaju da se odbrane na jedan fin, lep, kulturan način. A pošto nas niko ne razume, onda dođemo do tog stanja histerije. Mm-hmm. Da bi mi iskazale mami, tati, šta hoćemo, mi moramo da se naljutimo, da plačemo, pa da ne znamo ni kako da se izrazimo, da bi nas razumeli. Zato što nam se tako tradicija nameće. Primera radi... O tome se ne priča. Hvala tebi što si mi pružila priliku baš sada da pričam o ovome. Naše devojčice kada krenu u školu i kada krene da se razvija kao mlada žena, eto prosto na vrata. Dobar dan, dobar dan. A kod nas je kad si već nevina devojka, je li već devojka stasala tad, svako ima pravo da pokuca na. Ali, iako devojka hoće da se uda, verujte mi da ona nije svesna, kao što nisam bila ni ja svesna. Šta u stvari radi? Šta će da se desi kasnije? Ja mislim da bi trebali da pružimo našim ćerkama malo vremena i podrške, da kad krenu u školu, da se ne plaše naši roditelji, da ćemo da zgrešimo. Ja sam bila uskraćena nekim stvarima. Zašto? Zato što su moji roditelji mislili da kada stasam u tom pubertetu, kada sam ušla kao već devojka, jeli, i već su došli da mi pokucaju na vrata, lepo je to. Mislim, ja sam isto bila srećna. Jo, super, došli su da me prose. Ja sam lepa. A nije to tako. Ona ide od kuće zato što je više dosta mame i tate. I misli da će tamo naći nešto drugo. Ima po neki put da se devojka stvarno uda zato što je se sviđa mlad oženj. Stvarno smo svi lepi. Naravno, naravno. Ma mladi momci naši su prelepi momci. Egzotični momci, kao i naše devojke. Da. Ali oni nisu svesni da su to samo simpatije. A da mi kad se udamo odmah, eto, posle godinu dana dve dobijemo i dečicu. A mi u stvari... mi jesmo srećne što imamo našu dečicu, ali mi nismo ni svesne da u kakav smo život ušli. Jer ja više ne hranim i ne gajim svoje dete samo ja, nego moja svekrva. Moja priča moga života je jako interesantna priča i jako teška. Ja sam jedna žena koja je bila devojčica maltretirana, odvojena od svoje dece, da nisam ni bila svesna, jer sam služila kao sluškinja u kući. Tamara, da li je to u stvari sudbina mnogih Romkinja? Pa jest. Verujte mi da jest. Sada možda verovatno i nije toliko to kao nekada, kao 90 i neke godine. Dobro. Da me ne shvatite pogrešno, braću moje i sestre.
Ali ja mislim da bi trebalo da se stane tome na putu i vi kao žene, majke svojih ćerke, znate i same, svesni ste svega toga ovoga što ja pričam i mnoge vas se pronalazite trenutno u ovoj priči. Mnogo je teško kada se boriš za svoja prava, a ne znaš kako da ih izvedeš i onda te proglase budalom. Hoćeš li ti biti ta koja će povesti tu decu? Da. Želim to. Zato sam sve ovo uradila što radim, da bi spasila baš takve devojčice od takvog bola. Tamara, sve vreme mi pričaš o devojčicama. Gde su dečaci u toj priči? A da vam kažem nešto, iskreno rečeno. Dečaci mnogo bolje žive nego naše devojčice. Ali i taj dečak je primoran na brak. Pa on nije ni svestan, njemu je lepo da se razumem. Intima je čudo. Šta on zna, molim vas? On preko dana će da odradi svoj muški deo posla, a on će uveče da izađe da prošeta, a ja ću da sedim kući s mamom i tatom. Znači, njemu je ipak dozvoljeno. On i dalje ima svoje izlaske, svoje društvo. Jest. A nama ženama je zabranjeno da se družimo sa ženama koje su slobodnije. Šta to znači slobodnije? Pa recimo kao ja što sam slobodna žena, da iznesem ovo sad što vama pričam i da se suprotstavim takvim nekim stvarima. Prvenstveno kod naših dečaka, oni tako žive, njihov uzor je njihov tata, deda i tako dalje. Retki su koji su stali u odbrane svoje žene. Jer on ako već izlazi, izvinite, molim vas, mnogo lepih devojaka i žena ima po ovome svijetu. E, bacit ću oko, ja znam sad šta je to, jel tako, ja želim to. Imam ženu kući, ona je kući. Ona je na sigurnom. Ona je na sigurnom. I zato smo mi najbolje žene na svijetu. Zašto ne bi mogla ta snajka i taj sin zajedno da izađu? Zašto mora samo on, a moj izlazak da bude samo veselje? Zašto ja ne bi imala pravo da radim ono što želim? I tako bi bila ispunjena žena. Ona radi svoj posao, on radi svoj posao. Dođe, ide i ona da radi, ne u kući samo. Jer mi smo toliko žene sposobne da možemo sve da radimo i muško i žensko. Naravno. Tamara, imaš li pomoć? Bilo čiju. Pomoć države, pomoć društva, grada. Da, da. Prosto sam iznenađena. Ovo je tako odjeknulo, puklo. Da mi smo još uvek u projektima radimo. Ja i moji predsedavajući. Ali je tako puklo. Ja sam prosto srećna zbog toga. Jer mi nismo planirali još uvek ništa o kompaniji da iznesemo. Ali prosto se pročulo i hvala svim ljudima koji su me zvali iz Ministarstva unutrašnjih poslova Makedonije, Hrvatske, Bugarske, Amerike, koji mi daju podršku za ovo što radim, jer vide zaista nešto dobro. Ja molim sve moje Rome, moje majke, moje očeve, moje stričeve, moje tetke, da me ne shvatite pogrešno. Ja samo želim da pomognem da nam se deca vole, poštuju međusobno, da naše ženice budu ispunjene, radosne i da se osjećaju da su i one vredne života. I da ne smatraju sebe kao pepeljugu, nego zaista da vam život bude bajka. Jer sve što kao devojčica nešto zamisliš, ti celog života težiš ka tome, a ja sam tu da vam pružim podršku i hrabrost da vam dam, da te vaše vizije kao male devojčice ispunite. Jer ja sam ta bila koja maštala, želela, pa sve sam to projektovala u svojoj glavi. I odjednom, evo ga. Stvarnost je bila nešto drugo. Da. Samo je to, taj, što ja kažem, vave, nesporazum,
i to što nam ne daju za pravo, što misle da smo mi žene grešnice i da zbog nas ovaj svet ispašta, to što je Eva pojela jabuku ili krušku, kako već kaže narod. Nismo mi krive, već Lucifer, koji nam nameće svoju motu. Tamara, par puta si pomenula duhovno sazrevanje i duhovni rast devojčica Romkinja. Da li si ti duhovno sazrela? Ja sam i još uvek sazrela. Ko ti je pomogao u tome? Pa znate kako ja kažem? Verovali ili ne, Isus Hristus? Ja verujem. Samo hoću da mi kažeš. Pojedini sveštena lica, kada pričamo o ovim temama, imala sam prilike da pričam i sa hođama koji su tvrdili da bi bila odlična hođinica ko pređem u drugu veru ili Dobro. Tako nešto. Nikad ne bi napustila svoju veru. Ja sam pravoslavne vere. Ja se krstim, ali isto tako želim da se krstim po hrišćanskim običajima. Zašto? Zato što smatram da ovaj stav i ovu poziciju koju sam ja dobila jednom danu, kad sam bila mala, slušala sam priču jednih nekih baka, koja sam rekla, ja kad bi bila pred... Sad da ne citiram na romski, a mogu, što da ne. Da, zašto da ne? Metava vas predsedniku, da me paru dema selumnja. Ja tako slušam babe kako one sad nešto tu pričaju, jel? Pa to su starije žene, ja uvek sam se družila sa starijim ženama. Ja kažem, a nisam rekla, nego sam samo pomislila, kad bi ja bila predsednik, šta bi radila ja? Wow, ja bi pretvorila svet da bude svi srećni, da se niko ne svađa, da se poštujemo, da se ne vređamo, da bude dobro. I eto, posle toliko godina da nisam ni verovala da ću do ovoga stići doći. Ja sam tu da jesam. Ja nisam došla da pobunim naše žene, da kažem, ej, treba da izlazite, treba da budete, budemo pogane, taman posla, ne. Ali pogana žena postaje, znate kad? Kad je uskraćena. Što bi rekli ljudi, onako prosto pričamo, jeli? Kada držiš čoveka na lanac, isto kao i kera, kad mu nije dobro, on će da pobegne. Napravit će probleme razno razne, zato što nije imao ko da podrži. I ako smo pogrešile, pa dobro bre, nema problema, stani čvrsto iza tog problema i kaže idem dalje, hoću da se promenim, ali tražim način kako da dođem do toga. Meni nije imao ko da pomogne. Mene nije imao ko da usmeri mnogo godina. Kada sam se pobunila i napustila jedan deo života koji mi je bio nametnut. Duša me boli. Jer te godine koje sam ja izgubila sa moja dva sina, što su mi oduzeli drugi, ne može niko da mi vrati. Mnoge majke pate tako, baš iz tih razloga, zbog naše tradicije. Ja sam, veruj mi, sad i zaboravila što smo trebali da kažemo, jer mi je ovo jako emotivno. Jeste, emisija je jako emotivna i jako teška. Da li misliš da će i tvoji sinovi sutra možda da te osude? S obzirom da su muškarci koji su vaspitavani u duhu romske tradicije. Ljubi vas majka vaša. Ma volim ja moga Milana i moga Davida i moju Tatjanu, to su moja dečica. Jer su oni već sada uz mamu. Yes. Da, upravo sam to htjela da čujem. Moram vam reći, dragi moj. Stariji sin me podržava. Baš me podržava maksimalno. I ovom putem pozdravljam i jednog i drugog i moju ćerkicu i sve ljude i svu decu na ovome svetu.
A ovaj drugi je malo, znate kako se kaže, bio je mali, nije, on nije bio u toku. I onda on je stvorio jednu sliku onako kako mu je bila prezentovana. Upravo to, pogrešnu sliku. Ali da me ne shvati moja bivša svekrva i moj bivši svekar, da ih ja sada nešto kudim, tamo posla. Ja sam njima zahvalna i shvatila sam samo jednu, da ja moram ovo da iznesem kako bi drugim ženama pomogla i drugim majkama i drugim svekrvama da se spliže sa svojim snajkama, da ih razumu, da su i one mlade devojke, da one prosto žele i one život. Mnogo nas kvare ova medija sada što je krenula. No, ljudi, ne dajte, molim vas, više te reality ili već šta. Jer to jako loše utiče. A ne samo na omladinu, nego i na nas, yes, žene. Vidite, yes, da vam kažem nešto. Kada partner non stop gleda ovu, onu, kako se prezentuje ova žena, mislim, nemam protiv ni jedne ništa, ali molim vas, ljudi, kuda ovo sve vodi? Mislim, u redu je. Sve je u redu. Niko ništa ne radi zato što je tako želeo. Pa i ako želite tako, nije problem. Drage moje prijateljice, drage, potrudite se da se izvedemo svi na pravi put. Jer ja ne osuđujem te žene tamo i njihovu prošlost i sadašnjost i na koji način se bore. Ja sam svesna toga da svaka žena kada radi nešto što nije, što bi rekli, moralno, jeli, nije ona to počela da radi sigurno zato što joj je mnogo dobro u životu bilo, nego zato što su malo momci pogani, da vam ja kažem. Nemaju fin pristup prema ženi. Preće da se ceni neka žena koja je napućena i više nije moralna zato što misli da je za nju više spasa nema. Nema veze. Botoksi, silikoni, avioni. Bože dragi, hvala ti. I ja sam bila u iskušenju da malo napučim usne. Ali sada sam svesna zbog čega nisam. Uspela si da se odupreš. Tamara, da li ćeš ti svojim sinovima dovesti supruge od 13-14 godina? Pa da vam kažem, ako se vole oni dvoje, zašto da ne? Moji sinovi su oboje oženjeni. Ja imam jednu unuku, a drugo nam je na putu, od Boga zdravlja. Moja Andrijana je jedno divno čeljade. Poželi ti svaka majka svome sinu takvog ženicu kao što je ona. I mislim da nije bilo nje, ja i moj sin, ja danas ne bi imala tu podršku od moga Milana. Da nije nje. Dobro, ali to je ljubav. To tačno. Nije mama uprela ne. Prste pa dovela. Ne. To je nešto drugo. Znači, bez obzira na godine, neka su to neke mlade godine, nezrele, ali je to bio dečiji izbor. Yes. Nisu roditelji nametnuli, u tome je ta razlika. Tačno. Pa i ako se desi da neki put, nemam ja baš tu toliku ljubav, sad nisam ja baš nešto ludo zaljubljena ili on, jeli? Ali kada date priliku da deci komuniciraju, a ne date im obavezu, sad idemo danas ti, ja tebi, ja sam ti svekrva i ja se s tobom dogovaram danas šta ćemo da radimo u kući. Okej, okay, sve to lepo. Ali dajte toj deci prilike da budu malo sami. Naravno, naravno. Da se više vole, da se bolje upoznaju, jer tako će da učvrsti ta veza. Naravno. A negde je to i nije baš tako, zato što jel, ona radi svoj posao, on radi svoj posao, pa kad padne noć, to je to. Ljudi, dajte deci prostora. Ako su se udali i oženili, molim vas, ako su vi sposobni bili za ženitbu i udaju, i doneli takvu odluku, jeste, onda dajte im pravo da se bore kroz život sami. I da vam sami pokucaju na vrate i da vam se sami obrate. Mama, šta da radim, tvoj sin me ništa ne sluša. E onda ja tu delujem kao sedativ za smirenje. Dobro, na takvo pitanje, šta si odgovorila s najke?
A ja nisam imala tu priliku. Ja jesam. Znaš šta sam rekla? Ni mene nije slušao. I stvarno ne znam šta ćeš sad sa njim. Duša moja. Ona meni kaže, pa Miki malo izašao, znaš, mama, pa, ali čekam da dođe, znaš. A on moj mali bebicu, pa onda, znaš. Ali moj Milan je poslušao mamine savete. I poštuje svoju suprugu. Upravo to, upravo to. Milane, sine, ne možeš ti da izađeš malo, malo, pa znaš, mama, izvedi Andrijanu, molim te. Ima i ona pravo da izađe. Moram vam reći i ovo. Moja svekrva bivša se bunila kad je mene moj bivši muž Krišom izveo u disko. Mm-hmm. To je nemoralno, jel da? To je za osudu. Pa šta ću ja tamo? Ali... Mm-hmm. On je želeo, ja sam želela, zajedno smo izašli. Da. I onda zbog neke diktature naše, ne smo ona ovako da se obuče jer on me pogana. Nije tačno, žena se ne čuva jer ona zna kome pripada. Naravno, naravno. Jer ja ako imam svog partnera podršku i zaštitu, ja neću da napravim neke gluposti, čak što više ću da mu se povrim. A ja sam imala prilike mnogo loše u život, da nisam smjela da kažem svom suprugu, ne znaš to i to. Jer bi rekli, ti si kriva, ti si dala povod. A zašto? Ja kažem, ako je žena lepa, to je veliki problem, jer... Lepota je dar od Boga, a prokletstvo od naroda. Tamara, šta misliš o, kod mene kažu, ciganskom sudu? On postoji i dan danas. Koliko njega treba poštovati? Pa da vam kažem iskreno, zavisi od u kom smislu se sudimo i to jeste, postoji kod nas ciganski sud. Mislim konkretno na bračne odnose. Pa ja moram da branim moje žene. Naravno. Ja moram da šta pa ćemo sa sudom. Kako to da prevaziđe? Pa kao ja. Ja sam pitala na tom ciganskom sudu svoga bivšeg muža, upravo oca moje, dvoje znači, dece. Bila si, morala si da prođeš ciganski sud da bi danas bila slobodna. Tako. Kako si ti izdržala to? Kad si u jednu ruku obeležena. Da. Od svoje zajednice, od svojih ljudi. Tačno, tačno. Jer si se i tada molila Bogu. Jes. Jer samo sam tamo našla mir i utehu i nadu i snagu. Kada je bio taj ciganski sud, ja sam samo jednu reč pitala na kraju. Konc svega, kada više nisam još imala živaca. Da, e pa ne možeš ti sad meni kažeš tvoj, a ja nemam pravo da kažem. Ja što god kažem, nije tako. Meni se ne veruje. Neki veruju, ali ne smeju da veruju. Moraju to da zadrže za sebe, ok? Jest. Ja sam pitala moga supruga bivšeg ovako, Mihajlo. Jesi ti spreman sa mnom da izađeš na ulicu, da od naših 10 prstiju stvorimo i steknemo u našoj deci nešto? On je meni odgovorio kako je odgovorio. Ciganski sud se završio. Ja sam i dalje ostala u toj kući, jer sam prosto bila u tuđoj kući. Žensko dete je tuđa kuća, tako se kaže. Da. Ama ljudi, nije tačno. Ama nije tačno. Žensko dete je moje dete i moje dete je za mene uvek dobrodošla u svoju kuću. Ako ne daj Bože, negde nešto nije dobro, sine, vrata su ti širom otvorena. Da si najveća grešnica na ovome svetu, za mene si svetica. Ja znam njene mane, recimo, ali ja tebe volim i zato se prihvata majka takva kakva jesi i pokušat ću da ti pomognem da se ispraviš, a ne da te osudim. Tamara, moram da upadnem u reč. Da li možeš tim istim rečima da pristupiš i jednom muškarcu? Ja znam da imaš svojih mana, ali ću te prihvatiti takav kakav si i pokušati da te promenim i da ti pomogu. Da.
da li to uopšte mi žene radimo? Pa ja verujem da rade dosta majke tu. Ali nemaju ni one podršku, jer uvek se pita najstariji. Ne znam da li si me razumela. Jesam, potpuno. Mislim, ne bih želela da su gledalci razumeli. Da, ne bih želela da me sad narod shvati pogrešno, da sad ja nešto kudim moju naciju, taman posla. Naši običaji su jako lepi i bogati. Ali samo treba da ih korigujemo i ništa više. Molim vas, trebamo da pratimo, jeli, sistem života kakav je. Mislim, tradicija je od 100 godina, ali ajmo sada da napravimo nešto novo. Jer svi hoćemo novi nameštaj, novi auto, ludilo, ajmo kuće na sprat, ludilo, ovo, ono, i alo, ajmo da... U toj kući, u stvari, devojčice se i dalje prodaju. Bez obzira kakve su kuće, bez obzira na sjaj, na sav zarađen novac, ćerke u tim kućama i dalje nemaju ni pravo izbora svog budućeg supruga. A oni imaju izbora, nije da nemaju. I ne prodaje svaku svoju ćerku. Dobro. Tu su malo pogrešno shvaćeni naši Romi. Sad ću ja da vam objasnim kako ide ta tradicija. Kaže, prodao je ćerku. Ma nije on prodao ćerku svoju. Nego šta će on, jedan siromašan čovek, a ti si bogat mladoženja, i sad ja, sirot čovek, ako sam sirot finansijski, ja imam narod, familiju oko sebe, ja sam dobro bogat mojim ljudima, jeli? Ti ljudi treba da dođu na to veselje. Dobro. Jel tako? Da. A od čega ja da napravim to veselje, molim vas? Šta, da mi dođe narod i tu kao, ajmo, izveli su snajku i ćao zdravo. To je otprilike kao pomoć. Tačno. I neko je preokrenuo tu priču kao prodaja. Da se razumemo. I Srbi, kad se mlada udaje, daju miraz. Jeste. Ne, ne, čak i mlada kad izlazi iz kuće, daje se novac Tačno. Bratu, sestri, da bi je izveli iz kuće. To je samo ono kao priča, čisto kao, eto, da je se... Ja kad prva uđem, eto, ja imam običaj jedan, sad ću da vam kažem šta ja radim, eto, primjer, moj brat kupio auto, i ja kad uđem u auto, ja imam nešto sitno, ajde, sa srećom. Dobro, to se radi i kod nas. Isto. Ne prodaju cigani svoje ćerke. Svi. Ja ne kažem da nema toga, jer ima i na YouTube-u dosta toga, pa do toga smo i došli i ljudi misle, žene, naši da Romi... Da svi to rade. Da. U stvari nije ne. Tako. Dobro. Ne. Ako je neko zatražio novac za svoje dete, to je zbog toga ja treba da spremim bre hrane, šator, ludilo za 50 ljudi, a kamoli za 100-150. Jasno. Yes. Odakle ovom čoveku što je sirot? I kaže, prodao je svoj ćerku. Pa nije tačno. Nije on prodao, nego možda je neko pogrešno shvatio. Da. Nego je pogrešno to shvatio. I to ne može tako. Nismo svi isti. Neko to radi, prodala je, videla sam taj jedan snimak, gde se žena buni, gde ne može niko da joj zabrani, ona će da prodaje ćerke. Mislim, stvarno, u zatvor da ode. Znači da su takve osobe osuđene i u romskoj zajednici. Opet kažem. To su veoma retki cigani koji taj neki običaj... A to više nije običaj onda. To više nije običaj. To je biznis. Ali se vade na običaj. Da, upravo si. I tim ljudima treba da se uskrati to zadovoljstvo. Jer da je običaj, to bi onda radili svi Romi. Jeste. Da. To nije kod nas cigana istina što se priča o nama da prodajemo naše ćerke. Ako čovek sirot nema od čega da te ispoštuje i dočeka da dođeš po tvoju snajku, ti si dužan da mu pružiš tu da. Pomoć. Toliko hrane, toliko ljudi će da dođe ovo, oni. A i kad odeš kao pogačar, ja sam sirota žena, pa treba da idem kod šta moje... Šta je to kao pogačar? Pa posle 12 sati, kad odvedu čerku iz kuće, znači ona se veseli, običaj kako ide, odvedu snajku kući, pa onda dođu roditelji.
Dobro. Kod mladoženja. E, to se zovu pokačare. Uh-huh. E, tu roditelji nose darove svoje ćerki svome sinu. Jer kod nas, cigana, ne kaže se sad to mi je zet, nego sin. A ona ćerka. Mi smo je prihvatili kao ćerku i kao sina. A to što kažu prodaje se žena, prodaju naš... Ne, to nije istina. To nije istina. Ima, kažem iz tog razloga, na YouTube-u jedno, skoro sam baš vidjela, ne može niko da mi zavrje, ja ću da pravam, mislim, halo bre ženo. To nije istina. Ona nema osjećaj za svoje ćerke. Ona gradi kuću, a nikad je nije završila, a 100 godina ima. A zašto? Zato što ti nije dao Bog da zaradiš na taj način. Tamara, da li Romi možda mnogo, mnogo više veruju u Boga nego Srbi? Pa znate šta, da vam kažem nešto. Ja mislim da svi ljudi veruju na svoj način. I svako se približi Bogu na svoj način. To jest, Bog mu se približuje na taj način. Bog zna najbolje kako će tebi prići, on je znao kako će meni prići. Da. Ali u jednom trenutku mora čovjek da prođe kroz neko iskušenje. I ako želi sebi dobro, on će da potraži pomoć od Boga. I stvarno, mi cigani verujemo mi duboko od srca, iz duše i sve u Gospoda Boga. Ali smo malo obrazovani u tom smjeru. Mi znamo za tradiciju i običaj, to više onda nije vera, jel'i? To je tradicija. Da, dolazi malo do raskoraka. Pa jeste, šta sad aj slavimo Božić, Novu godinu, slavi i sve to. Znači, ja znam da je sad slava i slavimo. To je to. I veruju oni. I stvarno, u srce, iz duše. Ali smo malo obrazovani u tom smjeru. I tu je taj nedostatak i poštovanja i znanja. Jer kada smo duhovno obrazovani, onda nam se čakra ljubavi otvori i pružamo priliku svakome da nam priđe i nećemo ga odmah osuditi, nego ćemo pokušati da shvatimo tu osobu i da prihvatimo tu osobu takva kakva je. A ako budemo željeli da se družimo sa nekim, a da ga ne osudimo, jeli, onda ćemo gledati da pomognemo toj osobi da se ispravimo. Trebalo bi malo više da se radi na tom duhovnom obrazovanju. Sa našom decom pogotovo. Naši stariji to svi znaju. Ali naša deca slabo. Tamara, da li je tebi ciljna grupa ponovo samo devojčice ili i dečaci? Baš ga se tiče duhovnog obrazovanja. Pa i dečaci su mi jako bitni. Jer džaba se žensko dete duhovno obrazuje. Pa, znači, ja ako se budem duhovno obrazovala, ja ću celog života trpeti ovog što nije obrazovan. Da, ipak mora biti na istom nivou. Pa moramo oboje, znači moramo i jedno i drugo. Da se obrazujemo u tom smjeru. Hoćeš li kao predsjednica jedne organizacije da podrži pomoć Srpske pravoslavne crkve? Naravno. Naravno da hoću. I imam je. Svaka čast. Reci mi, postoji li još jedan, još neki cilj organizacije da ga nismo spomenuli? Nešto što je mnogo bitno. Znači, imamo obrazovanje, brak, duhovno obrazovanje. Ima li nešto što je u ovom trenutku mnogo bitno? Jeste, draga moja, jeste. Moramo da radimo na obrazovanje. Kako ćemo sad to da iznesemo, ne znam. Ali da edukujemo malo i obrazujemo momke da budu džentlmeni. Da znaju da priđu toj ženi na jedan fin, lep, kulturan način. I da ako se našali sa njom, se našali gospodski, fino. A nemoj da se ja osjećam manje vrednom, jer ja sam sada žena i sad ti možeš sa mnom kako ti hoćeš da razgovaraš. Druže, ne može to tako. Jer svaka žena traži poštovanje od svog partnera. Izvini, molim te, sad mnogo njih ima. Hoću da kažem ovo.
Kaže žena, ti, a ova nije dobra žena, ona je ovako, ona onaka, zašto? Pa to nije istina. Pa vi ste bezobrazni, momci, vi ste bezobrazni jer vi prvi počinjete i onda ih batalite i onda ona je najgora. Nije vam to dobro. To ne smete da radite. Ne možete vi svako... Ja evo na mom profilu, pošto jer moram da prihvatim naravno, narod. Da. I prosto sam iznenađena, da vam kažem iskreno. Prosto sam iznenađena. A mnogo vas će da se pronađe muškog roda u ovoj priči sad. Ja ako sam prihvatila Facebook prijatelja, ja nisam prihvatila udvarača. I molim vas, na profilu piše Tanja Tamara Barbul, jel? Božović. A ne možete vi da me zovete lepa, srce moje, višnju i tako dalje. To vam nije u redu. Se ne znaju ni kome se obraćaju, jer oni misle sad to, i ako me prihvata, ja imam zeleno svetlo, ma ne imaš, druže, ti ga imaš debelo crveno. I hoću da apelujem na sve žene, a ne samo na Romkinje. Zna se koji je profil na izvolte, a zna se koji je profil, stani malo druže, koja je ova žena. Recimo, dok žena kupa bebu, novorođenče, on piše meni poruku, jeli? Šalje neprikladne fotografije. I šta sad, ja sam loša žena? Zato što mi se on nameće. I što sam ja rekla, kako te nije sramota? Tamara, da li to potiče od kućnog nevaspitanja? Točno. Znači, opet se vraćamo na početak naše priče. Mi prvo moramo roditelje da edukujemo i roditelje da vaspitamo, da bi oni znali da vaspitaju svoju decu. Jeste, nije, nismo ni u smislu nevaspitani. Mi smo vaspitani ljudi. Ali previše slobodni. Mislim na muškarce u ovom trenutku. Na ta udvaranja i na te poruke. Baš tako. Što se tiče tog udvaranja, ako vi želite, momci moji, a nisu samo Romi, ja kažem, to je globalno. Da, da. Si molim vas. Ako vas je neka žena prihvatila za prijatelje i ako ima Facebook, ne znači da je ona loša žena. Ja ne kažem da nema žena koja ne daju tako povod. Ali, alo, momci, ne možete vi da se igrate sa nama i onda ona je pogana. Izvini, molim te. S kojim pravom? A sam ja pogana ako si mi se svideo, pošto si mi se ponudio, sad sam ja pogana što si mi se svideo, jeli? Pa si me iskoristio i još i mi lepi, zalepio etiketu, ne daj ti Bož. Tamara, što se tiče televizije 1 Vijena, vaša organizacija će uvek imati podršku. Samo mi za kraj reci. Da li si nekada poželjela da se rodiš kao neka druga žena, a ne kao Romka? Ne. Zašto? Pa zato što volim sebe takvu kakva jesam. Šta je to što je izuzetno kod žena Romke? Otkud taj ponos pored svega što u životu prođete? Pa ta vera u Bog. I to naše tradicionalno vaspitanje. Znači, ta naša tradicija, koliko sada to strašno izgleda svetu, je u stvari i dobro. Zato kažem, ne bi da promenim tradiciju, ali bi volila da je korigujemo. To je to. I da se opet rodim, opet bi bila ja, ja, Lahitana. Tamara, hvala ti najlepše na jednoj predivnoj priči, na predivnom iskustvu. Hvala ti što si deo svog života podelila sa mnom i sa gledalcima moje emisije i ja se nadam da će tvoj sledeći dolazak u Beč biti ponovo u televiziji 1 Vijena. Hvala ti, hvala tebi na pozivu, hvala vašoj televiziji Vijena, hvala svim ljudima koji mi pružaju podršku da nastavim dalje i hvala vam, do neba vam hvala. Vidimo se. Prijatno. Ruggipe e Giuliaco e Romnaco. O devla
Romni najslobodno. Lako. Želim vam puno sreće, ljubavi i zdravlja, uspeha i napretka sa vašom decom i vašom porodicom. Ljubi vas vaša Tamara.